Jesam žedan ko svinja, brate mili, imam i ovu posudu novo da pijem malo vode. Vidite ovo, dame i gospodo. Vidite, ovo što pije vodu, ovo je odrasli primerak Homo sapiensa. Ovo je vrsta Srbijanus šumaditis. Ej, burac, koji ti je kurac, bre? Ovako kada psuju, to znači da su ljuti. Ili možda gladni. A ponekad i srećni. Ili pijani. Ili napaljeni. Ne zna se baš tačno. Ali kad psuju, jedno je obično od tih. Okej, indijanac, što me snimaš kako pijem vodu, ono, koji ti je kurac, čoveče? A ne, vidiš, ja nisam indijanac, ja sam vanzemaljac. Ovde snimamo emisiju o vama, kako vi ljudi živite. Pa znaš kako, i ne bih baš ovo nazvao životom, znaš, obično idemo u druga mesta gde je mnogo bolja ekonomija i... Nego kakva je ekonomija kod vas tamo u toj tvojoj galaksiji, planeti, odakle si već, a? Okej, onda ništa, pakujte opremu, idemo odavde.